feel this way forever. I'm Byron Jackson. Never meant to make your daughter cry. I ćao ljudi, danas igramo malo Minecraft preživljavanje. Danas je petak, što znači da je došao moj tetak, šalim se ljudi. Znači danas je petak, ne idem u školu zbog nekog papljog dolaska, šta ja znam. I tako da danas ću snimati 3 videa najvjerovatnije. Tako da sad snimiti jedan video, idem spremiti za Džumaj. I ako ne znate šta je Džumaj, ako ste drugi ispriješite, odite na internet, pišite šta je Džuma povlaka nalaz. I ja sam odete Wikipediju čitati. Znači, da smo mi baš ono preživljavanje, ne znam šta ja pričam, znači ja sam boc. Ajde ćemo malo ruži. Evo malo sjemena, tamo malo sjemena, prikupimo luk, nije. Ok, da ćemo malo sjemena, znači idemo prikupiti drvo. Ovo nema veze, stvar. Muzika, mac. Sad nema muzike. Sad ćemo malo ovoga drva uzeti, drveta uzeti malo, napraviti crafting table, pa ćemo napraviti sword, pa pickaxe, pa shovel, pa na svega ćemo napraviti, svega. Hoće li se ovo drvo iskopati ikada? Znači ja sam snimio 2 modre video i ja sam to odšao na u kaptaži, ja sam to sve renderovao kako treba sve. Čekaj sam vidim nešto easy. Ja sam to sve renderovao. No, kad sam ja to sve izrenderovao, rekao hajde kakav je video, ja ošao tamo 1 minutu traje neki render bug. Znači sve vam je crveno, čitavog ekrana crveno, znači sve crveno. I onda ja te nisam mogu staviti na YouTube kako ćete vi gledati. Ja sam pokazivao tamo neke crafting recepte i desio se taj render bug i onda bi svi slajkovali normalno kao mi gledamo tvoje video, nešto mi pokazuješ i tako i onda sam stav drugi put u epizodu na render, ali sad ide preživljavanje. Inače, crashujem se Minecraft ponovno. Znači, nemojte misliti da ja nešto lažem, da izmišljam stvar ljudi. Crashujem se Minecraft, bacio sam jedan mod što nisam mogu baciti, znači što u mene kompjuteri Minecraft podržavaju i meni se Minecraft iskrešio. Sad sreće nije nešto bilo kompjuter, pa mogu. Ali eto, znači ovdje mogu da pravim sada neku kuću. Neko kućište. Šta se čuje sad, man? Da, izvinite, ovdje neću. Ajmo da posjećamo i ovo drvo. Sva čakaj samo da se napravim ovako je crafting bench, ok, crafting table. I ovako. Pickaxe. Ja tu vam više ništa, crafting table. Ok. I ajmo čakaj da nađemo inače ljudi ovo se napreživljavanje ostavljaju. Nisam znao da je ostavljeno nije kao će se ostavljeno pozadnje. Da se preživljavati nešto ili nema nešto nešto. Nikad nisam preživljavano ostavljeno prilike, znači preživljavat ćemo ostavljeno tako. Znači da bi se tada ne budu sumnje. Nisam dao Bogom za drvo. Čekaj sam sekundu, ovako. Ovo ćemo se zapalimo. Pa onda počnemo našu kuću kod prilike.
ćemo. Sada čime ćemo da završiti našu kuću? Počet ćemo sa... Ajmo se zemljom. Evo ga, dosta nam je ovako širino, šta je? Ovako... Okej, ajme. Evo. Čekaj, idemo. Okej, 13. Malo. Evo, ovako je dosta. Idemo ovako. Još jedan. I ovo ću napraviti je 6 minuta snima. Napravili smo kuću i tako nešto, već sam zaboravio snima. Znači dok sam se živio. Inače uskoro ćemo snimati samo da budem prijedno na kanal, snimit ćemo na Minecraft. I tu će biti najvjerovatnije Bridges ili tako nešto, ne znam, vidjet ću. Okej, ajmo se da mi i znači jedan X. I da bismo do... Evo i evo ga naša kuća je skoro to. Nije ljubi tamo pošto se zemlje. Možda se nahoda ovaj šavu, da brže iskopam. Ima ključac jedinic. Spojit će se obok, a ja vam pošto kuću. Ajde, svi drži. Evo. Ajde, i jeszcze не nešto ekstra podršku na subscriberima, ne znam zašto. Nemam jednostavno podršku. Ja nadam se da malo više subscribera, ali ne može kad nema output. Sad ovako. Sad smo izmali kabelstone, ćemo napraviti najbolje. Evo. Ovako, i sad idemo kabelstone, jedno smo moramo uzeti 8. Da možemo napraviti na čačku. Evo, napraviti čačku.
Ništa ne vidim, čekaj samo da je sve da je gledati. Ok, znači ovdje kao što vidimo koristim teksturu, koristim teksturicu. Ok, malo level skupljam. Biću malo prvi level. Neće se kući, treba će se kasnije. Evo, imam ću hvala moć. Sve ćemo napraviti. Sve ćemo I sad čekam, stvarno nećemo još ništa čekati, znači ja ću na epizodu. I ne želite gledati ovu epizodu, ako jeste, bacite like, share, comment i vidimo se u sljedećoj epizodi. Znam se koja je to epizoda biti. I vidimo se. Bog i znači nemaš modova i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!